Dakle, evo Vesne i sad idemo na snimanje novogodišnje emisije. Negdje, ne znamo što točno di. Tu povijedom šest. Da li pita di, evo? E, ali rekao je meni nasprem... Evo ga! Isuse, hvala Pinsko! Joj, daj čekaj, moram se popraviti frizuru, još sam tako nakrio sam. Dakle, opavljeno nas šest, ali ne znamo di se ulazi. No tu dolje mi. I neki ljudi nas gledaju. Mene boli briga. Mi smo otišli u paviljon 6 na kat i tamo su... Ja ću se, ja ne mogu vjera. Ako sad ovo ja, onda nam se nas zajebali. Kad nemo ovdje snimanja, a daj me nemo. U prizemlju, ja kad... Isuse Bože. Da, rekli su nam da odemo u prizemlje. Nema ničega, nema nikoga, nema ljudi, nema ekipa za snimanje. Mi smo došli na snimanje, nema nikoga. Why? Snimam vlog, pa... Ajme, ti na YouTube ima. Da. Ajme, možeš da snimamo? Wow. Možda sam slavno na YouTube. Ma, daj, molim te. Ovo je fora. Ja, znači, kako to moram, ima jedan studio gdje su kreveti, onda se mi legla nije pokrije. Čekaj, kaj će to snima? Ništa, tu smo mi spavali. Znači, mi smo sad u paviljonu 16. Već sam rekla 6. Pa rekli sam vam tako. Nemam malu torbicu sa sobom, ostavila sam je doma, pojela sam samo u debelu, još sam ukla ovo, još sam. Spremili smo se. Spremne. I ne znam, sad čekamo. Čekamo da idemo s njim. Kako ćeš da krv nije voda, ajde! A gledaj mi je kosa ko banana. Banana. Ko banana. Dam, dam, dam. A čekaj, znaš što mi neće smanjati? Ubiću se! Isuse! Jo. Isuse. Čekaj, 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 do zraka. Ajme. Ma daj, razmazala sam se cijela. Išu se mi. Ale rana mi, ali možeš tako ti da živiš, a ja. Sad dolazimo u jedan divan prostor, gdje se inače snimaju u serije. Ta-da! Neću, ne događa se apsolutno ništa. Gledajte kako se stavlja. Pa, bit će novih scena, ja mislim... Sad smo snimali, da pogledaš. Bar ja, on je već prije snimao. Ja mislim da... Moraš biti isto. Opet za bolo, bolo za kraj. Neću ovaj jedan zadnji put sam nema igom. Ne, ono je bilo nekada danje, možda u tom, da. Siniš, je ti neko traži? Eto ga. Gdješ ti? Evo ga. U, čekaj, pa da. Juj, Siniša. Evo ga. Evo ga. Pa ti si šapa, ne znam, evo ga, ovako je još jedan. Ono tam dole. Evo me, upodnju. Eto ga. Gdje su se, Bože. Koji vrag? Isuse Kriste, šta? Dole, na koljena. Šta vi radite tamo? Zugle, jobom.
Znači sad je negdje 8:30 i mi idemo doma, idemo kod mene, Vesna će kod mene spat. Doslovno od 5, koliko? Pol 6? Tako negdje, nismo apsolutno ništa radili, samo smo sjedili. I... Nadamo se, treći izlaz, ja mislim da je. To izađe. Krivi je. Super. Tako da, snijat ću vam sutra, a mi sad kad dođemo, vjerojatno onak, ćemo se odmah leći u krevet jer ne možemo apsolutno ništa raditi. Sve boli, sve smo umorne, jako smo umorne i eto, vidimo se sutra.